šta je ovo? Čarobna lampa. Ludilo, sad ću da je protrljam. Ja sam duh iz lampe. Imaš pravo na jednu želju. Lepo i pametno razmisli. Mislim, duše, nema tu šta da se razmišlja. Ja želim da budem bogat i poznat kao baka prase. Nalaziš se u pustinji. Možda želiš vodu ili povratak kući. Alo, duše, šta ti nije jasno? Znači, rekao sam hoću da budem poznat kao baka prase. Ajde, mali, beži u kurac.